Hotel Heritage. Mi smo zadovoljni, Suzanin izbor je uvek na pravom mestu, zato što nam je ovde mir, tišina, ladovina i uvek lepa atmosfera i jako, jako ljubazno osoblje. Hotel Heritage danas će ugostiti jednu sjajnu gošću, jednu lepu, uspešnu, plemenitu, obrazovanu ženu koju se ja divim onako iz daleka već dugo vremena. Sanda Rašković Ivić. Dobrodošli u Suzanin izbor. Još bolje vas našla i hvala vam mnogo na tim baš velikim komplimentima koje sam dobila, obavezujući se. Dobro, nisu obavezujući, prosto vi ste takvi. Prateći vaše aktivnosti, uglavnom na političkoj javnoj sceni, sve ove godine, ja sam zapazila tri elementa koja, zbog kojih ste uvek bili izloženi kritikama, osnovanim, neosnovanim, pristojnim ili ne. Vaša nacionalna pripadnost, jeste rođeni u Hrvatskoj, rodna pripadnost, jel ste žena, i partijska pripadnost. A vi ste sve to nosili uz osmeh. Kako vam to polazi za rukom? Pa hvala vam ovo za osmeh. Mislim da je osmeh nešto što je za mene deo mog načina života. Nekome je deo načina života pevanje, nekome je deo načina života slikanje, meni je deo načina života osmeh. Da sa osmehom sve primam, naravno sve ono što nije u domenu tragedije i nekih teških dešavanja, a ovo u politici zaista ne bih mogla kažem da se radi o bilo kakvim tragedijama. Vi ste tu u pravu kad kažete da ste primetili ta tri neka aspekta zbog kojih sam bila najviše kritikovana, pa bilo je, pa ona je rođena u Zagrebu, pa došla je ovde, došla nam pa šta će ona pamet, ovde nama da soli pamet. Nisam ja jedina Srpkinja iz Hrvatske koja je došla ovde u Srbiju kao u svoju maticu. I meni je Srbija, i mi smo inače, ja mislim ne samo Srbi iz Hrvatske, nego Srbi iz celog sveta, nekako vaspitavani da u Srbiji gledamo svoju maticu i svoju majku i nešto što nam je najdraže. Potom, naravno, ovo oko moje rodne pripadnosti, šta će ona, šta će žena. Meni se desilo, recimo, kad sam bila izabrana za predsednicu Demokratske stranke Srbije. Bili su izbori između mene i jednog kolege, muškarca. Ja sam zaista pobedila onako sa 70%. Rezultat je bio 70-30. Tada je nekoliko ljudi izašlo iz stranke, nekoliko muškaraca koji su to objasnili. U redu je ona, ali ne možemo da podnesemo da mi žena bude šef stranke. E, i onda ova treća stvar, to je sasvim legitimno, rekla bih, jedino legitimno od ove tri koje ste nabrojali. Partijska pripadnost. A to je partijska pripadnost. Nekom se ne sviđa ta politika desnog centra koju sam ja praktično ceo život zastupala i s kojom sam uostalom i odrasla. Vi ste odrasli u lekarskoj porodici. Da. Zna se da je vaš otac bio čuveni psihijatar Jovan Rašković. A čime se bavila vaša majka? Moja majka je takođe lekar. Ona je internista hematolog, ali ja sam od malih nogu mnogo više volela psihijatriju. Nekako mi je medicina već bila upisana. Često se šalim, pošto sam ja studentsko dete, da sam ja dva puta slušala kliničke predmete, jednom dok sam bila beba, kad su moji roditelji učili onako na bračnom krevetu, a ja se igrala između njih, i drugi put kad sam zaista studirala medicinu, ali i kad sam bila mlada, ja sam odrasla u Dalmaciji, u Šibeniku, onda posle časova u gimnaziji ja bih trčala na psihijatrijsko odeljenje, da vidim tamo atmosferu, da vidim šta se radi, kako se radi. A sem toga, i otac me je naučio negde da je ljudska duša diferencija specifika i da se svaki čovek razlikuje upravo po svojoj duši, po svojoj životnoj priči, jer ne postoje dve iste duše i dve iste životne priče, kao što, recimo, ja se izvinjavam mojim kolegama somatičarima, postoje dva
identična infarkta, dva identična pielonefritisa, odnosno upale bubrega. Ovdje je svaki čovjek jedinstveni, neponovljiv i to je za mene psihijatriju učinilo apsolutno magičnom. Vi ste predavač i dalje ste u politici. Koliko ste vi imali u stvari prilike da se bavite svojom praksom, da radite u bolnici, da imate možda svoju privatnu ordinaciju? Ja sam do 2005. godine bila onako duboko u psihijatrijskoj praksi. Radila sam u različitim psihijatrijskim bolnicama, imala sam neko vreme i moju ordinaciju koja nosila ime mog pokojnog oca, zvala se dr. Jovan Rašković. Aha. Kada sam primila dužnost da budem predsjednica koordinacionog centra za Kosovo i Metohiju, to je bilo zaista strahovito zahtevno i ja sam tada morala da zatvorim ordinaciju. Posle sam otišla u Italiju, bila sam ambasador, tako da je bilo prosto nekako, te godine nisam mogla da, da radim praksu i kada sam se vratila, vratila sam se politici ponovno, da mi veza sa psihijatrijom bude nastala. Imali ste veoma bogatu, raznovrsnu karijeru. Šta vam je bilo najteže? Najteža su mi bila dva perioda. Jedan period kad sam se bavila izbeglicama i čini mi se još teži period mi je bio kad sam bila predsjednica koordinacionog centra za Kosovo i Metohiju, jer vi prosto osjetite krik stotina hiljada ljudi kojima treba da pomognete, a nemate pune instrumente kako da im pomognete. A ljudi ipak očekuju od vas. I kad dođete kući, ne možete to jada, to da, ne možete da ne možete, izbacite. Ne, to ne možete. Koliko je vaša, porodica trpela zbog takvog angažmana? Sigurno su trpeli. Mnogo puta su mi rekli da sam ja preopterećena, da i njih opterećujem raznim pričama, problemima koje sam imala. Morate negde, znate, da smo mi na zapadu, ja bi verovatno imala svog psihoterapeuta, pa bi lepo legla jedno, dva, tri puta nedeljno na kauč i sve mu ispričala, a ovako moja porodica je bila moja psihoterapija i njima je stvarno bilo teško da to trpe. Ajmo malo da vas ugostimo i poklonima. Suzanin izbor ima i svoje prijatelje emisije. To je pre svega G132. To je u našem regionu najsnažniji antioksidans. Potpuno prirodan, japanska formula, nemačka proizvodnja i evo ga kod nas. Ja ga koristim jedna kapsula dnevno. I evo zdrava sam, tako se nemo drva. Hvala evo, mnogo. Možete da pogledate zaista, šta je to u stvari. Zaista, da. Treba će mi. Malo da, ja mislim da to svakome treba. Pa svakome treba, naravno, da podigne imunitet i da... I da možete da budete zdravi i da obavite sve svoje obaveze. I ovo što ste vi rekli, da on uz to što podiže imunitet i lovite slobodne radikale da. I tako, da. Mi ćemo na kraju, u 21. veku, naravno, nećemo ni vi ni ja to doživjeti, ali hoće naši unuci, mi ćemo se razboljevati uglavnom od bolesti koje su deo stila života. I kada ste bili naš ambasador u Italiji, od vas se očekivalo da izgledate savršeno. Uvek su tu bile perle, uvek je to bila lepa haljina i sigurna sam da ste uvek koristili lep parfem. Pa zato smo, evo, za vas pripremili i dve bočice ekonomik parfema koji su kod nas na našem tržištu prisutni nekih 15-ak godina, potpuno su prirodni i mislim da je jedan je muški parfem, a drugi je ženski. Sad neke baš gospođe lepi, vole i muške i ženske. Hvala, evo ja ću odmah da se ovim ženskim namirišem ovako, da odmah ovdje lepo mirišem. A ovaj muški, to znam šta će se desiti. Na kraju će se moj muž i moj sin posvađati ko će da mi otme muški. E pa onda ćemo još jedan da nabavimo. Onda ćemo još jedan da izvučemo iz šteka. Draga Sanda, mi smo istih godina i trudimo se da budemo ne samo lepe, nego da budemo i zdrave. Herba Svet
je u svojim laboratorijama, ovo je potpuno domaći proizvod, još pre 20 godina formirao neke lekove potpuno na prirodnoj bazi koje pomažu ženskom zdravlju. Protiv cističnih jajnika, za bolju plodnost, što nama više ne treba. Ali evo, spakovali su i vama nešto što može da vam pomogne. Evo, Femisan A, to ćete s ćerki pokloniti, verovatno, i nefrovit. Izvolite, pogledajte, sve je potpuno prirodno i ja mislim da su stotine hiljada žena isprobale Femisan A i kunu se u delotvornost tog preparata. Ja jako cenim, hvala vam, pogotovo ovaj nefrovit, on je odličan protiv ovih urinarnih infekcija, potpuno je prirodan. Naročito cenim, a to je evo deo i moje negde političke agende, to su domaći proizvođači. Domaći proizvođači, zaista pozdravljam što i u Srbiji imamo ovaj brend i naše domaće proizvođače koji mogu naše tržište da opskrbe sa stvarima, lekovima koji trebaju ženama. Zašto da uzimamo sve ako imamo naše? Tako je, ako imamo naše. I za kraj, molim vas, ispričajte nam, čime vas je osvojio vaš muž? Matematičar. Pazite sad ovo. Moj muž matematičar nije me osvojio matematikom, iako mi je naravno imponovala i njegova karijera i njegova pamet i znanje. On je mene onako totalno osvojio muzikom. On jako lepo svira gitaru i on je za mene komponovao jednu kompoziciju koja se zove Ocijaj mora i time me onako potpuno oborio s nogom. Pa vi ste divan, najdivniji ocijaj žene u javnom poslu. Hvala vam što ste izdvojili vreme za Suzanin izbor i nadam se da ćemo se opet videti. Nadam se i ja, hvala vam na pozivu, bilo mi zadovoljstvo. Suzanin izbor. Budite i vi u top formi, izgubite kilograme na zdrav način. Nutrivix 100% prirodan. Smanjuje apetit, ubrzava metabolizam, sagoreva masne naslage i čisti organizam od štetnih materija. Korišćenjem Nutriviksa postiže se trajno gubljenje prekomerne težine. Priznat od svetskih stručnjaka, Nutrivix je i Suzanin izbor. Poručite Nutrivix po povlašćenoj ceni na suzaninizbor.com.